Zdravo svima, ovo je treći tutorial i danas ćemo obraditi dve slike. Dakle, prvo importovne slike. Ja sam ih već importovao, ali ću vam svejedno pokazati kako to da uradite. Dakle, import, izaberete disk na kome se nalaze slike, folder, Lightroom i slike. Dakle, meni su već importovane, tako da ću kliknuti na cancel. Ovo je prva slika, ovo je druga slika koju ćemo danas raditi. Jedna i druga su slikane Nikorom 50 mm. Ovu prvu sliku, slika je slikana u RAW formatu, tako da imamo više kontrola na sliku. Dakle, aparat kada snima JPEG sliku, on je bukvalno kompresuje i gube se podaci, dok u RAW formatu imamo mnogo više podataka. Tako da možemo sada recimo promeniti white balance slike. Možemo staviti daylight, cloudy, shade i tako dalje. Shade za ovu sliku najviše odgovara, ali možemo naravno i manualno još podesiti sliku white balance ako nam ne odgovara. U ovoj slici treba malo više kontrasta, dakle dodat ćemo kontrast. Ako hoćemo da prosvetlimo ove tamne delove, samo tamne delove, dok ove svetle nećemo da diramo, imamo opciju Fill Light. Dakle, kao što vidite, ona samo prosvetljuje ove tamnije delove u kojima ima slabo svetlo, dok ove svetlije delove ne dira. To je veoma dobra stvar za recimo ovakve slike. Ovdje je dobro. Pojačat ćemo Clarity. Dakle, kao što smo rekli, Clarity je pametan kontrast, bukvalno pametan kontrast. Ne radi kao kontrast, već traži ivice gde se seku bukvalno presvetle tačke i pretamne tačke. I dodaje na njima još jači kontrast. Ovo je ok. Dalje. Hoću da pojačam bukvalno boje, tako da ću Vibrance pomeriti malo u desno. Malo samo. To je dovoljno. Highlights. Ovdje nemamo presvetlih tačaka, nemamo crnih bukvalno tačaka. Sve je kako treba, tako da ovo neću dirati. Dok ću u Saturationu da pojačam zelene boje. Kao što vidite, mogu da skroz da neutrališem zelene boje ili da ih skroz pojačam. Meni ovako bolje izgleda. Takođe ću se igrati i sa narandžastim i žutim bojama. Kao što vidite, skroz se mogu neutralisati zelena recimo i žuta u saturation delu i onda ostaje samo ova narandžasto brown boja. Dakle, pojačat ću zelenu, pojačat ću i žutu. Dok je ova narandžasta možda malo da se smanji. Eto, mislim da je ovako dobro. Šta možemo dalje uraditi? Možemo izoštriti sliku. Šta sam sad uradio? Dakle, izoštrio sam sliku i dok držim dugme Alt na tastaturi, mogu ovaj masking da podešavam. Dakle, podešavam tačno samo konture da mi izoštri, a da mi ostali deo slike ne dira. Noise reduction veoma malo. Highlight priority, kao što smo rekli, vinjetiramo. Vrlo malo samo. I sada ćemo naučiti jednu novu alatku, a to je ova četkica ovdje. Kliknut ćemo na četkicu. Otvaraju nam se novi parametri. Ovdje možemo da izaberemo već neke presete koji su napred već postavljeni i pomoću njih da radimo nešto. Sad ću vam pokazati šta. Recimo, hoću da četkicom obeležim samo ovaj deo ovdje. Dakle, hoću da ga izoštrim, da mu dodam malo clarity. Šta ću raditi? Ići ću ovdje, ima već preset clarity. Clarity je ovaj deo ovdje, mogu da ga pojačam, mogu da ga smanjim. Dakle, ja hoću malo jači clarity. Kada
pritisnemo slovo O na tastaturi, možemo pratiti deo koji senčimo. Dakle, to je taj deo. Pritisnemo nazad slovo O i dok je ova tačkica ove boje, možemo da pojačavamo ili da smanjujemo clarity u samo tom delu. Tako da dobijamo veće konture. Možemo pojačati kontrast, recimo, možemo smanjiti kontrast i tako dalje. Meni je ovo sasvim zadovoljavajuće, tako da više ništa neću da diram. Kako možemo pogledati početne rezultate i krajnje rezultate? Imamo ovu opciju ovde. Kad kliknemo na tu opciju, on će nam podeliti ekran na dva dela i možemo vidjeti početne rezultate ili krajnje. Kad kliknemo ponovo, on će nam samo izmeniti malo prikaz, isto s leve strane imamo početne rezultate, s desne krajnje. Nastavite da klikćete sve dok se ne vrati recimo početna slika ili jednostavno pritisnite ovo dugme pored. Dakle, to su početni, ovo su krajnji. To je to. Idemo na drugu sliku. Druga slika je ovaj maslačak, isto slikano 50 mm objektivom. Ovde, kada kliknemo na tastaturi slovo I, menjaju se nam se ove informacije ovde o slici. Dakle, za ovu sliku je korišćen, kao što piše, 50 mm objektiv na f1.8 i slikano je sa fokalnom distancom od 1.8, ISO je bio na 200 i brzina zatvarača je bila na 1000. Šta ćemo uraditi u ovoj slici? Dakle, prvo što ćemo uraditi, promenit ćemo white balance, recimo shade, zato što je ovo slikano u senci. Odgovara mi white balance, tako da više neću dirati ovaj slider. Dalje, povećat ćemo clarity, da zoomiram, čisto da se vidi. Clarity, znači clarity levo, clarity desno, pojačamo clarity i ove konture na ovom maslačku izgledaju oštrije. Vibrance možemo malo pojačati, vrlo malo, i vratiti saturation na dole. Šta smo to uradili? Dakle, pojačali smo boje i onda smo ih bukvalno isekli. Smanjili smo intenzitet boje. Dalje, u hue delu, to nisam pokazao malo pre, u hue delu možemo da bukvalno menjamo boje. Recimo, ovaj maslačak je žut, možemo da menjamo boje jednostavnim prevlačenjem ovog slajdera. Dakle, sve što je žuto menja boju. Crveno, isto tako. Tako da možemo da se igramo s tim. Recimo zeleno i tako dalje. U saturation delu nam sada ovdje ništa ne treba, zato što su nam sve boje baš kako trebaju da budu. Da izoštrimo možda malo, kao što smo rekli Alt i pomeramo slider na maske. Hoćemo samo maslačak da izoštrimo i to je to. Konture maslačka. Ovo ostalo nismo dirali. Malo noise reductiona i malo vinjete. Možda bi na kraju mogli samo malo da povećamo ekspoziciju. Ali kao što vidite, gubimo ovde detalje zbog te ekspozicije. Šta ćemo uraditi? Uzet ćemo ponovo četkicu. Clarity. Clarity nam u ovom slučaju ne igra baš puno, već hoćemo da smanjimo ekspoziciju. Dakle, izabrat ćemo ekspoziciju, smanjit ćemo na vrlo malo i onda ćemo osenčiti ovaj maslačak. Pritisnut ćemo slovo O, da vidimo šta smo osenčili. Ok. Vratit ćemo se na početku i možemo da diramo slider. Ovo u redu, malo clarity-a i to bi bilo to. Možemo da čak malo osenčimo i okolo. To bi bilo to. Mislim da je ovo dobra slika. Pogledat ćemo početne rezultate i krajnje rezultate. Dakle, kao što vidite, dobili smo
mnogo izraženije boje, mnogo izraženije ove maslačak u sredini, ovaj bokeh u pozadini se mnogo bolje vidi nego ovde. Jednostavno slika je bolja. To je prednost RAW formata, što imamo više slobode sa slikom. Dakle, ako nešto radimo, neće se javiti dosta šuma, nećemo izgubiti na kvalitetu slike. Dakle, moja preporuka je da slikate uvek u RAW formatu. Ako hoćete već za nekoga da slikate i na terenu ste i nemate prilike da eksportujete RAW u JPEG, onda podesite aparat, ako imate dovoljno veliku memorijsku karticu, da slika i u RAW i u JPEG-u istovremeno. Po meni je RAW mnogo velika prednost odnosno na JPEG. To bi bilo to za ovaj današnji tutorial. Naučili smo dakle kako možemo raditi sa ovom četkicom. Sledeći put ćemo raditi sa četkicom neku osobu. Dakle, sređivat ćemo lice sa četkicom, uklanjati bubuljice, sve što bi mogli u Photoshopu da radimo, samo što i ovde to vidjet ćete mnogo lakše i jednostavnije. Vidimo se.